Perché vive un esempio che è uguale a Simone. I vorrei zovemo ti samo da smiriš naše srca, vorrei zovemo ti da samo radiš sveže, deluj nama dok čitamo, dok završamo ovu moćnu knjigu i dok bukvalno dolazimo istorijski do kraja starog zaveta, Bože, i samo zovemo te da staviš naše oči na večne stvari i Bože, zovemo te da nas učiš iz ovih stvari koje su aktuelne kroz vreme. Znači da tvoja reč je živa, Bože, i oštrija dvosuglog mača i te šalješ i radiš u nama, oblikuješ nas i to i radi danas, mi te molimo. Molimo te tvoje ime, Isuse. Amen. Znači, ako sećate, prošli put smo videli gomilu imena koje su zapisane ovde u Nehemiji. Na neki način Nehemija je zabeležio ljude i ja uvek kada čitam, znači, gomilu imena, uvek se pitam da li, zašto trebam da čitam i zbog čega je treba da proučavam poglavlje u Bibliji koja samo opisuje, znači, rodoslovlje ili imena, kao zašto? Znači, zbog čega su ovi ljudi ovde? Uglavnom, videli smo da prva grupa ljudi je tu zbog toga što su oni odlučili da žive u Jerusalemu. Da li su slobodom, voljom to odlučili, ili je bila bačena kocka i svaka deseta osoba je, znači, bila određena da živi u Jerusalemu. Njihove imena su zapisane. Sad zašto? Zbog toga što živjeti u Jerusalemu u ovom vremenu nije bilo baš najpopularnije, pošto to je mesto koje bi prvo bilo napadnuto. Tako da, bila je ta doza straha, bilo je šta će biti ako odem da živim tamo. Opet ima oni koji su slobodnom voljom rekli idem, šta god bude. Oni koji nisu slobodnom voljom bili izabrani, ali tamo su tako, njihove imena su zabeležena. Zbog toga što to na neki način jesu ljudi koji su hrabri, jesu ljudi koji praktično moraju da istupe verom, da bi verovali da bi ih Bog zaštitio tamo u Jerusalemu, u ovom mestu koje je sazidan i koji bode oči neprijateljima. Tako da to je jedna grupa ljudi. Druga grupa ljudi opet koja je zapisana ovde, videli smo, to su pevači, to su sveštenici koji su pevali, koji su vodili slavljenje. I na neki način smo videli kako Nehemija opisuje vreme kada je bio posvećen zid koji je završen, koji je on završio. Bio je posvećen kroz pesmu, kroz slavljenje. I onda opet vidiš gomilu imena. I ne samo imena sada koje su pevali, koji su vodili te pesme, nego vidiš njihove pretke, jedne levite, odakle dolaze. I onda ponovno ja proučavam, razmišljam zašto, Bože, treba da razmišljamo o imenima. Ne može samo da piše ljudi su slavili Boga i gotovo. Ne. Znaš, kod onako na Božijem srcu nekako su posebno ljudi koji stupaju verom, znači koji veruju njemu, jel'a, koji su živjeli u Jerusalemu, i ljudi koji ga slave. Tako da zapisani su u njegovoj knjizi. Ono razmišljam kao, je, ja bih volio da budem zapisan u njegovoj knjizi isto. I zapisan sam, zapisan si i ti ako veruješ, da ga slaviš. Mislim, to je život, kad živiš za Boga, veruješ i slaviš ga. Uglavnom, to je bilo prošle nedelje, gomila imena, i sad od 13. glave ćemo da vidimo od 3. stiha pa nadalje jedna malo drugačija atmosfera. Do sada, znači, završeno je sve, ljudi čitaju reč, videli smo kako čitaju reč, ohrabreni su da žive. Dešava se jedna promjena u društvu dok proučavaju reč, dok je čitaju, tako da svako razume šta su čitali. Ne samo da su čitali, znaš, aj zdravo, nego su razmišljali o tome i razložili su. Uglavnom, kako su počeli da žive reč, došli do promjene u društvu, bukvalno. I sada, 13. glava, prvi stih još, znači, ima taj neki rep, te promene, i onda od 3. stiha vidjet ćemo malo drugačiju atmosferu. Kaže ovako, u to vreme, znači to vreme kada se posvetio zid, kada je završeno sve, kada je bilo to slavljenje, znači kraj svega toga na neki način, kaže u to vreme čita se knjiga Mojsijeva narodu i njoj se nađe napisano da ne ulazi Amonac i Moabac u sabor Boži do veka.
jer ne sretoše sinove Izraelove sa hlebom i vodom, nego najmiše na njih Balama da ih prokune, ali Bog naš obrati onu kletvu u blagoslov. A kad čuše taj narod zakon, odlučiše od Izraela sve tuđince. Znači, ovo je još deo slavine, još deo, znači, uticaja Božje reči, i to je neki način naš sada. Od četvrtog se je ponavljaju jednu vremensku pauzu, ne znamo koliko je trajalo, ali uglavnom, ajde vidimo šta smo pročitali sada. Kaže da u ovom vremenu su čitali reč, i bukvalno ako vidi šta su čitali, možeš shvatiti da su čitali petu Mojsijevu, 23. glavu, i tamo čitaju da je Bog rekao Izraelcima, znači oni koji su Moabci i Amonci, inače to su dve nacije koje žive sa druge strane Jordana, to su znači komšijske nacije Izraelu, nacije koje nisu verovale jela, u njihovog Boga i nisu ih podržavali na neki način, kaže, zbog toga što vas nisu podržavali kad ste prolazili kroz pustinju i ulazili u obećanu zemlju. Ako se sjećaš, možeš da čitaš o tome kako su došli, pitali su ih, ajde pustite nas da prođemo kroz vašu zemlju, znači nećemo piknuti ništa, ako piknemo nešto, platit ćemo, samo da prođemo kroz vašu zemlju, da, ovi se rekli, nema šanse. Onako, neprijateljski su bili raspoloženi, inače i sad su neprijateljski raspoloženi, i uglavnom, kaže, zbog toga, i ne samo zbog toga, nego su Moabci iznajmili jednog lažnog proroka koji se zvao Balam. Balak, koji je bio kralj u tom vremenu, u Moabu, on je iznajmio Balama da proklune Izrael. Znači, to je jedna čudna osoba koju baš ne možemo potpuno da definišemo. A taj Balam izgleda kao da je prorok, ali lažni prorok, znači radi za pare, ono što radi. I ovaj kralj je rekao, ostaje pretnju, kad je video ovaj ogroman narod kako dolazi, jel da, u ovu zemlju, kralj miše, čovječ, ovi će da nas ubiju. Vidi kako su moćni. Ajde nađem čovjek koji je prorok da ih prokune. Tako da našo Balama i teo da ga iznajmi, jel da, idi prokuni ovaj narod. I ovaj nije mogo, nego je rekao blagoslov. I onda ovaj Balak ga je uzmeo odnog na drugo mesto, znaš, da vidi Izrael iz druge perspektive, možda će sad da ga prokune. I ništa, ovaj Balam ponovo govori blagoslov. Onako, i ne može, ne funkcioniše. I Balak poludi na kraju, pa si ti normalno, ja te plaćam da prokuneš, razumeš, ove ti ih blagosiljaš. Tako da nije uspelo. Onda. Ali ako čitaš dalje reč, ono što možda vidiš da ovaj Balam, tada trenutno nije proklinjao Izrael, znači ništa nije rekao negativno, ali kasnije je rekao Balaku način na koji, ako posluša ovaj savjet, Izrael će biti proklet. I ako vidiš, nevjerovatno opaki plan. Rekao je, pošalji tvoje najlepše žene, naš tamo, neka dođu, neka odvuku muškarce ka sebi. I to se desilo, i uglavnom ti muškarci ne samo da su se zaljubili u te Moabke, žene koje ne veruju u tog Boga, nego njihovo srce otišlo ka tim lažnim bogovima. Tako da na neki način u Božjim očima su postali odbačeni, jer su počeli da veruju lažne bogove. Mislim, koji nevjerovatan plan, to nije glupost, ne? To nije ono kao, šta ćemo da radimo? Kako ćemo da osvojimo? Ajde da možda, znaš, pa nešto lupaju, nego vidiš da postoji jedan demonski plan, ako mogu da kažem, koji će na kraju, ako se posluša, bez ikakvih reči, znaš, i gluposti, ovaj narod biti proklet. I to se desilo, znači ljudi su umrli zbog toga, uglavnom bilo je svašta. I Izraelci čitaju ovo, i Bog kaže, nemojte dopustiti, znači, da Moabci i Amonci budu ovde, ulaze, znači, da budu deo Izraela. Znaš, nemojte dati, nego ih izbaciti iz društva. I sad kako su čitali ovo ovde, ponovo u 3. stihu, odlučili su, ajde da odbacimo Moabce i Amonci iz našeg društva. Zbog toga što u ovom vremenu, vidjet ćemo i kasnije, Izrael nije toliko jak kao pre. Izrael je bio slomljen na dve strane, jel da,
Izrael je bio odnešen u Asiriju, kasnije u Babilon je bio odnešen Juda, posle se vratili Judejci na, kroz kako Artaxerks se odlučio, neki idu nazad, neki idu kući, uglavnom se gradi hram, gradi se zidovi. Izrael više nije kao pre. Treba da razumeš da je Asirija naselila tamo gde je sada Samarija, gomilu svojih ljudi, i to su, znaš, čak za vreme Isusa su ih smatrali kao neki hibridi. Zašto nisu skroz Izraelci, nego pola Izraelci, pola šta god. Tako da, uglavnom, ovo je dosta škakljivo vreme, pošto žive i druge nacije među njima. Tu odlučuju zbog toga što čitaju reč, ajde pošaljemo kući, znači, ove ljude. Znači, ne želimo da imamo ništa sa njima. Jer ja mišljam kao zanimljivo, znači, radikalno, zbog toga što druge nacije žive tamo oko njih. Znači, sve to je jedan miks sada, nije više kao pre, i ovi odlučuju da žive po Božoj reči, ponovo, što je super. A ja razmišljam, da li znaš u Bibliji jednu osobu koja je Moabac, a koja je ušla u Izrael? Ruta, jel da? Nevjerovatno, jel da? Znači, ona pripada toj naciji koje, znaš, Balak je bio kralj, koji je hteo da iznajmi da prokle Izraela. Ali ponovno, ono što vidiš u Ruti, kako je postala deo Izraela? Tako što je verovao i dao svoje bogovine, rekla je, tvoj bog je moj bog, jel da? Tvoj narod je moj narod, tamo ti ideš, tamo idem i ja. Ona je postala, ako mogu da kažem, po našem rečniku, vernik, jel da? Postala je hrišćanin. Počne da veruje u Boga Izraela, tako da je postala deo Izraela. Inače, kada posmatraš kroz istoriju, imaš ljudi koji su postali deo Izraela, tako su počeli da veruju u njihovog Boga. I bili su asimilirani u to društvo, preuzeli su tu kulturu, i Bog to dopušta u Starom zavetu. Ali ako drugi odlače njih da slave lažne bogove, kaže, Bog je ljubomoran Bog. Znači, ne dopušta to. Uglavnom, tako da ovde čine dobru stvar, šalju kući ljude, idite kući, znači, ne možete biti tu. Ne želimo da postanemo kao vi. Ako vi hoćete postanite kao mi ne želimo da budemo kao vi. Dobro, to je početak, je ovaj neki način deo još onoga što smo proučavali prošle nedelje, ali sada u četvrtom stihu vidimo jedan vremenski period koji je za nas nepoznat, a kaže ovako: a pre toga Elijazib svećenik, koji beš nad klijetima doma Boga našega, oprijatelji se sa Tobijom i načini mu veliku klijet, gde se pre ostavljah u darovi i kad i sudovi i desetak od žita, vina i ulja, određeni levitima, pevačima, vratarima i prinosi za svećenike. A kad to sve bivaše, ne bijah u Jerusalemu, jer 32. godine Artaxerksa, cara Babilonskog, vratih se k caru i posle nekoliko godina izmolih se opet u cara. Uglavnom, kažem, ne znamo tačno, ali između 4. i 3. stiha postoji vremenski period koji je, znaš, ne znamo koliko, da li je to 4 godine, da li je 5 godina, ne znam tačno, niti iko može znaći sigurno. Ono što vidimo da je Nehemija otišao, nemoj kažem kući, pošto mu je ova kuća otišao u svoju bivšu kuću. Ako sjećate, Nehemija je bio osoba koja je služio Artaxerksu, tako što je probao njegove vino. Bio rob jedan u suštini, probač vine. To nije ništa posebno, to je jako ponizna služba, znaš. Mislim, njegov život je uvek bio visio koncu, ako neko hoće da ubije kralja, on će da umre, jel'a? Uglavnom, posle 12 godina, vidiš tu neke datume, službe u Jerusalemu, znači gradeći zidove, Nehemija se vraća nazad, ako mogu da kažem, kući, ponovo da služi kralju, i ne znamo koliko dugo je otišao tamo, ponovo se tražio da se vrati nazad u Jerusalem, i kralj ga je pustio, i ono što je pretpostavka da je Nehemija ostao do kraja života, onda u Jerusalemu, nikad se više nije vratio kod Artaxerksa. E sada, ono što vidimo, u ovom periodu, znači taj
tih, ne znam, 5, 4, 6 godina, ne znamo, kako se vratio kući i vratio se nazad, primijetio jednu promenu. Znači, u hramu, hram gde slave Boga, mesto gde Izrael donose svoje žrtve, da svaki Izrael 4 puta godišnje mora da dođe, mesto koje je počelo da funkcioniše pod Ezrom, jel'a, u Jerusalemu, na tom vrhu, na brdu, dolazi Nehemija i razmišlja, šta se tu dešava? Jedna soba, bukvalno jedna velika soba, u kojoj su se pre držale stvari za slavljenje, stvari gde bi Izraelici žrtvovali svoje prinose, žito svoje plodove, koje su koristili za sveštenike, za ishranu sveštenika, za žrtvovanja. Tamo u toj sobi, to je znači jedna pomoćna prostorija u hramu, znači nemoj da misliš da je ono svetinja nad svetinjama, onaj prvi, najvažnija prostorija gde je Bog pokazivao svoje prisustvo, već jedna soba pored. Hram je izgledao tako da ima, znači, svetinja nad svetinjama, koja je bila odvojena sa tom zavesom, posle toga je bila je svetinja, jel'a? I onda je u suštini spoljašnji, i onda, uglavnom, ovo je jedna soba koja je bila, u kojoj se ulazila od napolje, ali je bila prilepljena za hram. Pomoćne prostore, ako tako mogu da kažem. E sad, ono što vidimo ovde, da jedan čovjek po imenu Elijazib, svećenik, je dopustio Tobiji, inače Tobija je Moabac, izvinite, Tobija je Amonac. U prvi stihovima su da su rekli, e, Moabce, Amonce, šaljite kući. U ovom stihu vidimo da je Elijazib, svećenik, dopustio Tobiji, Amoncu, da živi u hramu, u toj pomoćnoj prostoriji. I ako čitam, kad sam pročeo razmišljam kao, šta ovaj Elijazib misli? Jer on razmišljao. Ako sjećate, Tobija je čovjek koji je od početka knjige jedan od onih koji se suprotstavljaju onome šta Nehemija radi. Ili mogu da kažem neprijatelj Božijeg dela. Bukvalno. Ne samo da je ismevao, znaš, on je sa svojim grupom ljudi kao, oh, haha, ovi Izraelci, ako dođe lisica, sružit će zid, tako loše prave. Znači, ono prave viceve. Dobro, manje više viceve. Oni su počeli da ih ismevaju javno, razumiješ, da se deru na njih. Oni ne samo to, nego skupili vojsku da idu da se bore protiv njih. Tako da Izraelci grade ide u teror, razumeš. Imaju oružje u jednoj ruci, drugoj imaju alate za gradnju. Tobija je tamo, znači deo. I ne samo to, kad se završilo sve, nije prestao sa napadanjem, pošto ima nekog rođaka tamo i preko njega je uvek, znači, saznao šta rade Nehemija i ulizivao se narodu kao on je dobar, a uvek je protiv Nehemije išao i, razumeš, borio se protiv njega. I sada ovde Nehemija ode na jedno vreme, 6 godina, 5 godina, 4 godine, vraća se nazad i gde je Tobija, Amonac? U hramu. Kao je. Kao nemoj me zezati. Jer to realno. Šta razmišlja Elijazib svećenik? Ono što možda vidiš, Elijazib svećenik, kad smo čitali ljude koji su gradili zid, Elijazib je jedan čovjek koji je bio radikalan. Znači sveštenik, on je gradio zid. Tamo gde je bila njegova kuća i naspram njegove kuće, on je bio onaj koji je pravio, razumeš, zidao zid. Znači, radikalan čovjek. I poslije jednog vremena šta se desilo, ne znamo. Ono što vidimo, dopustio, mislim, znamo, vidjet ćemo kasnije, ali omekšao je i dopustio da neprijatelj Božji, bukvalno, neprijatelj Božijeg dela, neprijatelj, njegov neprijatelj, samo to ne razume, da živi u Božjem, u hramu, razumeš, pored. Neverovatno. Ja ga razmišljam, da se to može desiti meni i tebi. Bog te koristi danas, znaš, gradiš, znaš, koristi te da si u Božijem delu, da si upleten u Božije delo, razumeš, ideš i trošiš tvoje mišiće, razumeš, tvoje vreme trošiš i financije i živce, razumeš, i vijuge i radiš. Posle jednog vremena dođe tačke gde jednostavno, znaš, omekšaš, nekako izlapiš i više ne vidiš ko je neprijatelj, ko nije neprijatelj. Ne, sve je u redu, sve je prihvatljivo i Moabac može da živi u Božijem hramu.
Uglavnom, vidjet ćemo još malo kasnije o tom Elijazivu, šta se desilo, kako se ovo podvuklo pod neko, znaš, njegovu kožu i učit ćemo toga. Ali znači, ono, čitaš i razmišljaš to, kako je ovo moguće? Kako je moguće se ovo desi? Tobija, Amonac u hramu. Neprijatelj Božiji. Podijedan, šta on traži tamo? Zašto bi uopšte ovakva osoba htela da živi na ovom mestu, kad se bori protiv ovoga? Mislimo da je plitko. Ja mislim, znaš, prvo kad sam mislim, kad razmišljam, ok, ko zna, možda ima neki trip, hoće da pokazuje sebe, da on vlada, razumeš, kao ja sam tu u hramu. Jer kasnije, nekih 200 nešto godina kasnije, u ovaj hram će doći jedna osoba koja će se predstaviti kao Bog, jel? Antioh Epifanes. I razmišljam, šta ovaj misli da je on kao neki takav vojskovođa? On je ništa. Šta hoće, razumeš? Šta je njegov plan? Vidjet ćemo, nije uopšte nevino, nije uopšte glupiranje. I kaže dalje, znači napravimo veliku sobu, pazi, nije, znači velika soba. Čovjek živi u ogromnoj sobi u hramu, pored hrama, gde se pre ostavljaju darovi i kad i sudovi i desetak, znači, znaš, daju žrtvu Bogu, to je bilo mesto za da se tamo čuvaju te stvari od žita, to je peti stih, od vina, od ulja, određeno levitima, za sveštenike, one koji slave, one koji čuvaju vrata, prinose za svećenike, a kad to sve bivaše, ne bijako Jerusalemom, je 32. godine Artaksersa Babilonskoga, vratih se k caru i posle nekoliko godina izmolih se opet u cara. I kad dođu u Jerusalem, to je 7. stih, videh zlo što učini Elijazib radi Tobije, načinivši mu klijet u tremu Boga mojega. I bi mi vrlo mrsko, kako volim ovaj stih, ovo znači, ovo sam mrzeo. Bukvalno je ono, kad sam video, povraćaj mi sve dobro, razumeš? Nije da mu je sve jedno, nego tu nešto ne valja, razumeš? Bilo mi je mrsko, smučilo mi se sve, te izbacih sve pokućstvo Tobijino napolje iz klijeti. I zapovedih da očistiše klijeti i unesuše u njih opet posuđe doma Božjega, darove i kad. Pa on stihu vidiš nešto strašno. Da bi ovaj čovek ušao i žive na ovom mestu, prethodno su morali da izbace sve one rekvizite za slavljenje i za, što je bilo tamo prinešeno kao žrtva. Da bi soba bila velika, da bi on mogao da ofarba boju koju on hteo, da stavi cveće tamo gde on hoće, da bi stavio, razumeš, ono, da bi otišao u Ike i kupio namještaj koji on hoće, izbacili su stvari koje su koriste za slavljenje. Izbacili su vino koje su ljudi žrtvovali da bi sveštenici imali. Izbacili su sve napolje, da bi njima bilo lepo, da bi on imao zavese bele boje, razumeš? Kao nam je, šta? Došao je Nehemija, kad je video to, smučilo mu se, uzeo ga je i šutno ga je napolje. I uzeo njegove zavese i bacio kroz prozor, njegov kofer je zapakovao i bacio mu napolje, razumeš? I selio ga je fizički napolje. Kako volimo, radikalno, jel'a? Kako je radikalno Nehemijino srce? Ovaj čovek nema šta da traži ovde. On je neprijatelj, razumeš? I nekako posle par godina, ovaj čovek je počeo da živi u hramu. Tebi jasno ovo? Znaš, meni je ovo strašno. Ali kad razmišljam o našem životu danas, jednu činjenicu primećujem. Neprijatelj moje duše, ne Tobija, Tobija je neprijatelj moje duše i tvoje duše, hoće da uđe u tvoje ono mesto koje je, znaš, koje je Bogu najdraže. Mesto koje slavi Boga najviše. Mesto gde su stvari koje su njemu žrtvovane. Ovo su, ovo je desetak, jel da? U Izraelu svako je trebalo da 10% od svega Bogu na slavljenje. Bog kaže, to pripada meni. Znači, ovo je bilo slavljenje, nešto što su ih dali iz svog srca da slave Boga, jel da?
i neprijatelj je došao i to izbacio napolje, on tamo žele. Mišljam, čoče, u mom životu neprijatelj hoće da nađe stvari koje su najdragocenije, stvari koje su na neki način stvari slavljenja Bogu. Stvari koje donose Bogu najveću slavu u mom životu. Šta hoće da uradi? Hoće da se useli baš na to mesto. Znaš, možda malo slikovito, kako vidim, ali apsolutno realno. Znaš, je apsolutno stvar koja ti trebaš da budeš spreman da se čuvaš. Tamo gde služiš Boga, u tim delovima tvojeg života, one stvari koje žrtvuješ njemu, znaš, tvojih 10%, znaš, živaca, vremena, tamo gde živiš za njega najviše, znaš, neprijatelj hoće da dođe baš tamo, hoće da izbaci to napolje iz tvojeg života i da se nastani baš na to mesto. Ne tamo gde ne, sad ne mogu da se smirim, ako. Znači, ne želi da napadne deo tvojeg života koji je pasivan, razumeš? Nego tamo gde sam aktivan za Boga. Tamo gde si aktivan za Boga, to je mesto gde ćeš biti na meti Sotoni. I hoće da dođe i to ga nervira najviše. Meni je ovo neverovatno, u hram. Tobija Amonac je došao u hram. Kakve on veze ima sa ovim hram? On je čovek koji ne veruje u ovog Boga. Zašto bi došao da živi ovde? Vidite malo kasnije šta je rezultat svega toga. Apsolutno demonska stvar. Nije igranje, nije slučajno. Čak ne vjerujem da je ovaj čovjek toliko planirao unapred. Ali rezultat ove greške je strašan. Pazi, u tvojom ovom životu neprijatelj će doći, hoće da živi. Znaš, tamo, ako mogu da kažem, znaš, ti i ja smo hram, ne? Biblija naziva tebe i mene da smo hram Svetog Duha. Mislim, neprijatelj hoće da dođe u moj život, hoće da pokrade stvari, hoće da izvuče stvari, hoće da se useli, znaš, i da, kao pre, dok nisam bio hrišćan. Ali ne, to ne može se desiti, pošto sad si hrišćan, ne znam, to je, znaš, ne bude rasprava, ti voli tu raspravu, ja mislim da, ono što mogu da kažem sa ove strane, ovo veče, da se čuvaš. Znači, se čuvaš, da budeš svestan toga da neprijatelj hoće da napadne, hoće da napadne tebe, hoće da napravi tebe da budeš pasivan, hoće da uzme ta mesta koja donosiš Bogu kao žrtvu, tamo da ga služiš, da ga ne služiš više, da stavi naš sebe na to mesto i tamo on živi, razumeš? Hoće. I to je borba do kraja života. Znači, dok nisam bio hrišćanin, nije bio nikakve bore, pošto sam pripadao neprijatelju, da? Njegova zastava pripadnosti sam bio ja. Bilo mi je zabijeno u glavu, razumeš, pripadam Sotoni. Kad sam postao hrišćanin, naš Bog je počeo da vlada u mom životu i neprijatelja nervira to. Mislim, ono, frustrirajuće, ali tako. Inače, da nije tako, ovo nikad ne bi desilo Izrael, ne? Napravili hram, završili su zidove, ok, šta, nema više borbe, sve je u redu, ne? Ne, borba se nastavlja. I ne da se nastavlja, nego do dan danas se nastavlja. U životu Izraela, ako mogu tako da kažem. Tako da čitamo dalje. Kako mi je sviđa, znači, Nehemija, došao i izbacio ga napolje. Ajde napolje, razumeš. Možda ima stvari koje ti trebaš da izbaciš iz tvog života. Znaš, sad kad kažem ovako, sigurno znaš, na koje stvari mislim u tvom životu. Mislim, ja ne mislim ništa, pošto ne znam koje stvari su možda u tvom životu koje su pripadnost neprijateljskih pipaka, razumeš, ali ako postoje neke stvari, neprijatelj počne da pušta korenje, idi izbaci ih napolje. Kako? Pa ne tako da ih tolerišeš, da ih mirkiš, razumeš, da ih čuvaš, da pa sutra ću nego danas, što pre da reaguješ brzo. Znaš, da ih odsečiš iz svog života, da baciš napolje te stvari iz tvojeg, fizički ako treba. Kako volim Nehemiju, otišao i izbacio ga napolje. Ali siroma čovek, šta to obija, pa siroma čovek, nek ide na ulicu, nek crkne, razumeš? Nek crkne stvari u mom životu koje dođu i koje hoće da zauzmu to mesto, znaš, da živim za Boga, da hodam u duhu. Te telesne stvari koje nas mame,
koje nas iskušavaju, koje hoće da uzmu tebe i mene, nek crknu, ne? Ne, neki, koji hrišćan će da kaže, pa nek malo još ostane, razumeš? Ne, nek crknu, razumeš, to mi ne treba. Nek se nose, nek ih nema, razumeš? Jako dobar način kako je Nehemija reagovao. Tako da šutne napelja ovog čoveka. E sada pogledaj šta se dešava dalje. 10. stih. Potom doznah, znači saznao je Nehemija, da se Levitima nisu davali delovi, te su se razbegli svaki na svoju njivu, i Leviti i pevači koji rađahu posao. I ukorih starešine i rekoh, zašto je ostavljen dom Boži? I sabrah ih opet i postavih na njihovo mesto, i svi Judejci donosiše desetke od žita i vina i ulja u spreme, znači ponovo, i postavih nastojnike nad spremama, Selemiju svećenika, Sadoka književnika, i između Levita Fadaju, i uz njih Hanana, sina Zahura, sina Matanina, jer se za verna držahu, i bijaše im posao, deleći braći svojoj. Pomeni me, Bože moj, za to, i nemoj izbrisati dobra mojih, koje učinih domu Boga svojega i službi njegovoj. Znači, drugu stvar što je Nehemija primetio, ok, ovo je rešio, došli kuć razmišlja šta, ovaj Tobija napolje, ne napolje, nego napolje iz naše nacije, razumeš? Zato što smo čitali da Moabce, Amonci, napolje, ne u hram. Dobro, to je rešeno. E sada, saznao je da se sveštenicima i onima koji služe u hramu nije donose ono što je trebao se donosi da bi služili. Ljudi nisu žrtvovali ono što je trebao se žrtvuje i zbog toga su Leviti otišli na svoje njive da rade. Kako mišljam, šta? K čemu govori Biblija ovde? Pazi, ovo je direktno, ovo se dešava zbog toga što je Tobija ušao da živi na tom mestu. Znači, mislimo, pa slučajno je došao da živi u hram, na ovom mestu, ne znam da li on planirao, nije, ali demonska je stvar. Zbog toga što je on tamo, narod neće da žrtvuje, razumeš? Ne želi da donese 10%, ne želi da donese vino sveštenicima, jer znaju da je na tom mestu, koje treba da bude mesto da se odlažu te stvari, Tobija Amonac. Tako da ne želimo. I automatski šta se desilo? Zbog ovog čoveka, koji je demonski nadahnut, ako toliko mogu da kažem, slavljenje je obustavljeno u Izraelu. Neverovatno. Kao slučajno je došlo da živi tamo. Jer ja mišljam, sve ono što neprijatelj radi u mom životu nije nikad slučajno, razumeš? I ne želim ni da znam plan neprijatelja, njegove zamke, a znam da nikad nije slučajno. Tako da evo, to bi dođe i narod razmišlja, okej, ne damo. I sveštenici razmišljaju, mi nemamo što da jedemo, razumeš? Tako da panika, i odu da rade njive. I razmišljam kao, šta? Kaže da su otišli da rade svoje njive. U trećoj Mojsijevoj kaže da Leviti ne treba da imaju svoje njive. Ovde vidimo da Leviti imaju svoje njive. Šta se tu dešava? Ono što mi je zanimljivo, ovo je ono za svaki slučaj. Leviti su sveštenici koji treba da žive, da opstanu od toga što nacija Izrael slavi svoga Boga. Jel'a? I kad je Izrael u redu, kad njihovo zajedno su s Bogom u redu, Leviti mogu da žive, pošto uzmeo jedan deo žrtve, pripada njima. E sad, kada nacija neko da s Bogom, Leviti propadaju, pošto nemaju svoje vlasništvo. I očigledno, ovi Leviti su razmišljali, mi smo provalili sistem. Imat ćemo njivu za svaki slučaj, pošto Izrael nije u dobroj situaciji, naš duhovno baš ne stoji na najbolje mesto, ekonomski, ko zna šta će biti, mi nemamo nasledstvo, jel'a? Tako da, ajde imamo njive. Nemamo plan B ako propadne slavljenje Boga. Mislim, ovo što vidiš ovde je strašno, ali jednu stvar viče. Ovo viče jednu poruku. Nevera.
plan je napravljen od strane levita da ne veruju, jel'a? Narod neće da veruje, znači polako počne da kliže, da ide dalje od Boga. I Nehemija to primećava, misle šta se tu dešava. Tako da ponovo, kako izbacio napolje Tobiju, demonski, jel'a, inspirisanog neprijatelja Božijeg naroda, znači ponovo, ljudi donose žrtve, znači ono se broji, stave ljude koji su verni, i uglavnom počne ponovo slavne, ponovo leviti žive, ostaju te njive, ali koliko nevera se vidi ovim stihom, jel'a? E sada, ono što je strašno, jako zanimljivo, kada gledaš ove stihove. Par glava ranije su proučavali da je uzeo Nehemija i rekao je narodu, ajde donesemo jedan zavet prema Bogu, ako sećate. I ako ne, neki bude on prokleti. I taj zavet je on pisao, jel'a? I ne samo on, nego svi oni koji su bile vođe, videli su pisali, kaže, pečetili su te odluke koje su Izraelci doneli. Prva odluka je bila, živjet ćemo po Božjoj reči. Šta god kaže. Nehemija piše, pečete, znači zvaničan događaj. Imaš zapisano, znači sve. Druga odluka je bila, nećemo dati našu decu da se uzimaju za decu paganskih naroda. Zapisano, zapečeteno. Treća stvar, davat ćemo desetke svoje, znaš, kao znak slavljenja, ono što pripada Bogu, da je to naš novac, da je to žito, da je to naš prvinac stoke, šta god, daćemo zbog levita. Zapečećeno je, potpisano je, to je tako. Subote ćemo da držimo, tako da nećemo raditi svake subote, nego ćemo verovati Bogu da će se pobrine za nas. Svake 7. godine ćemo da odmaramo, svake 70. godine ćemo da odmaramo, u stvari 50. godine ćemo damo da, znaš, vratimo svoje dugove, znaš, da ono što je bilo kupljeno vratimo onima od koje smo kupili sve u Izraelu. Uglavnom, zapisali su, zapečetili su. Nakon par godina, pošto Nehemija nije ovde, vidjet ćeš skoro svaki aspekt njihove odluke je pao. Prvi što vidimo ovde, znači, desetci se ne daju. Znači, slavljenje prekida. Kraj svega toga je bio, mi ćemo da podržavamo hram Boži da služba funkcioniše. Okej, ljudi su rekli, tako je, zabeleženo je, ako ne, kaže Nehemija, nek budemo prokleti. Posle par godina to se dešava. Znači, krenuli su putem prokletstva, ako toko mogu da kažem. Odlaze od vere. Svaki taj potpis, ako tako mogu da kažem, pečat, ima u sebi veru. Nećemo dati svoju decu paganskim narodima zbog čega, jer ćemo da verujemo Bogu, ne želimo da imamo te političke brakove. Ne treba nam. Verovat ćemo Bogu. Držat ćemo se reči zašto, jer verujemo da je to dobro za nas. Daćemo 10%, jer verujemo da će Bog da se pobrine za nas. Nećemo raditi u subotu, nećemo kupovati, prodavati zašto, jer verujemo da će Bog da se pobrine, iako jedan dan ne radimo. Znači, sve ima u sebi, na neki način, aspekt vere. Sada, zbog ovog čoveka ili zbog ovih događaja, vidjet ćemo, baš ovde padaju. Neprijatelj napada njihovu veru. Neverovatno. Tako da, slavljenje se prekida, žrtvovanje se prekida, ono, tišina je, i Nehemija mora da reaguje brzo. Tako da, ovog je šutnuo i ponovo ljudi počinju da daju desetke i hvala Bogu. Vraćaju se da veruju. A daje 15. stih, kaže ovako, u to vreme videh u Judeji gde gaze u kacama u subotu i nose snopove natovarivši na magarce i vino i grožđe i smokve i svakojake tovare i nose u Jerusalem u subotu i prekorih ih onaj dan kad prodavahu žitak. Ovaj žitak je, nisam razumeo što znači ta reč na srpskom, žitak, možda ti razumeš, a ne. A kako sam gledao, jako zanimljiva jevrejska reč, govori o hrani,
koju dobijaš kroz vijanje. Mislim, znači, zauzet se, razumeš, nešto, znaš, biznis, radiš, razumeš, jako zanimljivo. Znači, radili su, trgovali su i kaže, 16. i Tirci, inače Tirci su poznati trgovci, dan danas se govori o njima, arheološke iskupine govore o Tircima, da su bili neverovatni. Znači, koji življahu u Jerusalemu, donošahu ribe, svakojaki trg, trgovinu, jel'a, i prodavahu u subotu sinovima judenim u Jerusalemu. Zato prekorih glavare judejske i rekoh im, kako je to zlo što činite te skvrnite subotu. Nisu li tako učinili očevi vaši, te Bog naš pusti na nas i na ovaj grad sve ovo zlo. I vi još umnožavate gnev na Izraela skvrneći subotu. Znači, ovo je ponovo jedan aspekt koji pre par godina u ustima Izraela bio glasna izjava da mi ćemo držati subotu. Svaki sedmi dan nećemo raditi ništa. Nećemo kupovati, nećemo prodavati, nego ćemo slaviti Boga. I ako budemo, znaš, propadne neka trgovina, jer su Tirci došli do onih svežu ribu i propašće. Nema veze, verovat ćemo da će Boga se pobrne i u nedelju, razumeš. Ili ponedeljak, doći neki drugi trgovac, ali mi u subotu, to je svet da nećemo raditi ništa. E sada ovde, posle par godina, dolaze Tirci, Izraelici trguju, znaš, u kacama su, gnječe vino prave, jel da, gaze na grožđu, rade. I dolaze Nehemija i misle, šta radite? Mislim, pre par godina ste rekli, verovat ćemo Bogu i sada, pali ste, razumeš, zašto? Panika, šta će biti? Znaš, kako ćemo da opstanemo? Tako da moramo da iskoristimo svaki dan, da radimo, znaš, čovjek koji je iskusio krizu, koji je iskusio da nema, je čovjek koji, znaš, teško mu je da ne radi, ako ima šanse, ne? Zato što zna da, znaš, znam kako je bilo kad nisam imao. Panika ih uhvatila, šta će biti, kako ćemo da opstanemo, svaki dan mora se trgovina, da ne propadne ništa, radimo i subotu. I dolazi Nehemija, kaže, ne, znači nije dobro što radite, vijanje hrane. Zašto vijaju hranu? Zar Bog ih je hranio 40 godina u pustinji, dao im je manu, jel'a, sa neba, nisu radili, nisu obrađivali zemlju, sa neba je došla hrana. Bog može, može. Zašto ne možeš jedan dan da se odmaraš i da čekaš na Boga i da veruješ da ove stvari koje mislim da ako ne rešim danas, bit će kraj sveta, Bog može da reši sutra. Ne, to ne treba danas, nama mi to, znaš. To znači ne veruj Bogu. Da ti možda ne veruješ Bogu. Znaš, moraš svaki dan, moraš ne veruješ to. Ako ne radim, propašće svet, razumeš. Znači, Izraelici ne veruju. Počinju da padaju. Svemu onome u čemu su doneli odluku, na tim aspektima života padaju. Neprijatelj napada njihovu veru. Neverovatno. Samo to što se to obje nastanio tamo je prodrmalo, znači sve. Par godina i propada sve. Vratio se na mesto gde su pre bili. Ono kao, je, kako brzo, kako strašno, da? Čitamo dalje šta rade. Jedan se stih kaže, znači, stvari, ovo je šta je, kako je Nehemija rešio problem. Kaže, kada dođe senka na vrata Jerusalemska, u oči subote, znači petak uveče, sunce polako zalazi, inače, Izraelici su računali, dan počinje kada sunce zađe. Inače, ja mislim, to normalno, ne? Zašto 12 sati? Kad vampir ustaje, onda je kraj dana, onda počne, znaš, kad sunce zađe, to je logično, ne? Znači, sunce zalazi, počinje subota, razumeš? Tako da nema rada. Počinje senka da dolazi na zid i kaže, zapovedih, te zatvoriše vrata i zapovedih da ih ne otvaraju do posle subote i postavih nekoliko svojih momaka na vratima da se ne unosi nikakav tovar u subotu. I prenoćiše trgovci koji prodavahu svakojakoga trga trgovinu iza Jerusalema jedne noć i drugu noć.
i opomenuh ih i rekoh im, zašto noćujete oko zida? Ako još jednom to učinite, uložit ću na vas. Od tada ne dolažaku u subotu. Ovo uložit ću na vas, znači razliću vas. Doćete batine. Ko je Nehemija čovjek? Kaže, a Levitima, 22. stih, zapovedi da se očiste i da dođu i čuvaju vrata, da bude svet dan subotni i za ovo pomeni me Bože moj i oprosti mi po velikoj milosti svojoj. Kako je srce ovog čovjeka? Znači, rekao je našta, zatvorite zid, zatvorite vrata, pošto završen je zid, ima svaka vrata, ima, znači svaka rupa u zidu ima svoja vrata, ako tako mogu da kažem. Tako da izbacite trgovce napolje i zatvorite vrata. I ovi čekaju, pa mudar trgovac, ne? Ne može tako lako da se otvara, siš dobro trgovca. Znači ima svoje načine manipulacije. Ti si tamo, nisam kupio ribu, razumeš, tirci otišli, pogledaš preko zida, nisu otišli, tu su. Pogledaš, Nehemija spava. Niko te ne vidi, e, spustiš, razumeš, konopac, evo ti 5 dinara, ti stavi unutra jednu ribu, razumeš, i reši se, pravo niko nije znao. Nehemija zna da narod slab, ovo iskušenje, tako da je šutno, rekao, ako budem biti da spavate ovde blizu zida, to ćete batina. Tako da si otišli. Znači, rešeno. Tako je praktičan, da? Praktičan čovek. Tako da problem s ovim je rešen. Subota je fizički, narod je nateran fizički da drži subotu, da veri. Jako zanimljivo. Znači, slavnje je nastavljeno, narod donosi svoje žrtve desetke u hram. I sad 23. stih, misliš da je kraj, da? Misliš kao, je, imaju zid, imaju hram, nema tu problema više. Koliko problema? 23. stih. Još videh u to vreme judejce koje se bijahu oženili azoćankama, amonkama i moabkama. Azot je grad gde Filistejci žive. To je na Mediteranskom moru. Amonci, moabci su narodi koje smo na početku videli da su Izraelci rekli njih teramo napolje. Sa pošto se dešao, kaže, video sam narod koji su ženio sa tim ljudima iz ovih nacija i kaže, i sinevi njihovi govoraku pola azotski i ne umehu govoriti judejski nego jezikom jednoga i drugoga naroda. Znači neki miks. Neki miks su govorili. Pola ovako, pola onako. Znači, ubacu jedan. Znači, ja sam bio kod majstora, automehaničar, i piše na mađarskom, nemoj prevodim sad, uglavnom, kao moli se, pošto to je neke firme auto, kao na mađarskom piše, kao moli se, ajde mađarskom, proći mađarskom, može, kao kerek, ostoki, veziti, esto, kočit, hoć, hoć, trčan, be, o putni nalogot. Znate, kao putni nalog je srpska reč, ono, pola, pola. E sad ovde isto razumeš, govore, mislim nije isto, ali govore Izraelci, azotski, govore moabski, amonski, nešto nije u redu. Deca njihova ne znaju jezik, tako da po ovom razmišljam, vjerojatno je Nehemija bio odsutan nekih par godina da deca koja su možda tada rođena već znaju da govore, znači ne znam, kad dete počne da zna da govore, ne znam. 2-3 godine. Znači 2-3 godine, pa tako nešto, jel'o? Nehemija gleda razmišlja kakav je ovaj fenomen, kakav je ovaj jezik, šta je ovo, šta se dešava ovdje, jel'o? I kaže, 25. stih, zato ih korih i psovah, i neki između njih bih i čupah, i zakleh ih Bogom da ne daju kćeri svojih sinovima njihovim, niti da uzimaju kćeri njihovih za sinove svoje ili za sebe. Nije li tim zgrešio Solomon, car Izraelov, ako i ne beše u mnogim narodima cara njemu ravna, i Mio beše Bogu svojemu, i Boga beše postavio carem nad svim Izraelom, pa opet ga ne vratiše na greh žene tuđinke.
a vama li ćemo dopustiti da činite to sve veliko zlo i grešite Bogu našemu uzimajući žene tuđinke. I od sinova Jojade, sina Elijaziba, to je naš junak Elijazi sveštenik, znači jedan njegovih sinova, jedan beše zet sa Nabatu Horonjaninu, sa Nabati bio neprijatelj Izraela koji je isto išao protiv njih kad sam počeli ovu knjigu, jel'a? Zajedno sa Tobijom. Znači, sad je malo jasnije kao cijela slika, jel'a? Ovaj Elijazib je deda, neki unuk je bio muž od Sanabata, kroz neke njegove ćerke, znači kojega otera od sebe. I otera je Nehemije to, kaže, po meni ih, Bože moj, što skvrniše svećenstvo i zavet svećnički i levitski. I tako ih očistih od svih tuđinaca i opet postavih redove svećničke i levitske, svakoga na posao njegov. Sad sam proletak za ove stikove, ali se vraćamo nazad. Znači, Nehemija razmišlja, šta se dešava ovde, zašto ova nova generacija, mala deca, ne znaju naš jezik. Govore pola azotski, pola moabski, pola amonski, pola jevrejski. Šta je ovo? I kapiraju, naš narod je dao svoju decu da se uzimaju za narode za koje mu smekli da se ne uzimaju. Pre par glave Izrael je odlučio, to neće uraditi. Zapisano je, zapečećeno je. Bog je u starom zavetu rekao, nemojte to raditi. Zašto? Zašto hoće da ih muči? Ne, nego zbog toga što je Bog rekao, paganski bogovi, čijih ta deca slave, će odvući vaša srca ka njima. Znači, zbog toga, otičite od Boga. I uglavnom, to se dešava ovde, i Nehemije počne da ih psuje, kaže Biblija. Mislio sam kao, ne, nije to tako. Ne, osim hrišćanski da neki teolozi, hrišćani, normalno osim hrišćanski da zapakuju stvari, ja ne mogu, pošto naš, nije tako reč. Psovao ih je, korio ih je, čupao ih je, udarao ih je. Znači, nije da ih je, kao proklao ih je, ne znam, hrišćanski to tako treba da uči, kao u ime neba i zemlje, ako to uradiš, s tom u gromova, znaš, imao počet u bradu, ne, čupo im je bradu, razumeš, to je bilo krvi, i psovo ih je, na kraju nešto mi je, ne mogu da verujem, a znaš šta, znači ne moram ići daleko, ja sam održao, ne znam koliko časova koji govore o tome da i u Novom Zavetu, po Korinćanima, znaš, hrišćani treba se uzmu sa hrišćanima. Tvoja stvar, znaš, više neću, ali bukvalno da udaraš ljude, da koristiš ovu metodu, možda bi to bilo najefikasnije. Ne mogu da vidim koliko ljudi padnu na to, razumeš? Znači, Biblija kaže da ne možeš biti u jarmu, isti jaram, razumeš, dve drugačije životinje, znaš, hrišćanin i nehrišćanin, tama i svetlo, nemaju ništa zajedničko. Ako staviš dva vola pod jedan jaram koji imaju drugačiji pogled na život, znaš da ide ta obrada zemlje, ne ide nigde, ide, razumeš, bez veze i ne može. Ako staviš dve osobe koje imaju isto srce za Boga, hrišćanin su, idu na istu stranu, razumeš. Uglavnom, nije bez veze. Ali ne, ja sam pametni, znaš, meni Bog pravi, ja sam jedina osoba koju Bog kaže, ti možeš, ti si u redu, ali ostali ne mogu. Kaže, Salomo, u toj mudrosti, znaš, u toj nevjerovatnoj mudrosti koju mu je Bog dao, glupirao se s time i žene su mu odvukle srce ka lažnim bogovima. Ako on nije uspio da se bori protiv toga, ja ću uspeti, ili vi ćete uspeti, tako da ne, Nehemija ih je tuko. Jer ja mišljam, prošlosti, ja sam hteo neke tučne bolesti, ozbiljno kažem, znači savjetovao sam, nemojte raditi, molim te. Ama možda bo, neki fiksi da radim, mišljam, i tačno me srbi glavno, znaš, ali mišljam, Bože, mogu da ošamarim ovu gusku, zato što ne razmišljam mozgom, ne razmišljam,
Znaš, nego razmišlja emocijama, razumeš, i kroz neki film romantičan misli da, ali ne, evo osoba kako lepo govori, bit će hrišćanin. A Bože, mogu da lupim šamar ovde? I ne mogu. Znaš, ovo je stari zavet. Ali molim te, znači, pazi. Uglavnom, ono što vidimo, Izrael je pao skoro u svakom aspektu onih njihovih odluka koje su pre par godina doneli. Znaš da, ova zemlja gde ti ja živimo je mesto gde će svaki zavet biti testiran. Svaki zavet. Svaka ispravna tvoja odluka za Boga će biti testirana. Nemoj da misli da će jedna tvoja odluka za Boga proći tako što je bilo sve u redu. Biće testirana. Znaš, tvoja vera će biti testirana. Zašto su poklekli ovde? Jer je povezano sa njihovom verom. Razumeš? Biblija kaže, bez vere Bogu ne možemo da ugodimo. Kako je prvi čovek koji je počeo da se ophodi prema Bogu, ugodio Bogu, Abraham? Verom. I Bog je uračunao njegovu veru u pravednost, jel la? Uglavnom, tako isto je mi. Tako isto je Izrael. Bez vere ne možeš ništa. Rekli su, hoćemo, verovat ćemo Bogu, da desetke, znaš, da se držimo reči, nećemo dati našu decu za političke brakove, razumeš, kao što je uradio u 28. stihu Elijazin. To je politički brak. Svoje unuče je dao za za Sanabata Horonjanina. Zašto? Pošto je on čovjek bio jedan od funkcionera koji su vlade nad Samarijom. Tako da, ajde, ja ću, znaš, politički smo tu. Šta se desilo? Polako zbog toga je morao da dopusti da Tobija živi u hramu. Politički. Ne da je on dobio toga, nego je on izgubio toga. Znači, mislimo, dobit ćemo sa političkim brakom, stvari gubimo. Ajde, znači, da se puno ne rasprinjemo. Ono što će moći da završim, Izrael tamo gde su odlučili da žive u veri, tamo su poklekli. Tako isto i ti. Ja hoću da verujem Bogu, moja vera će biti testirana. Pa nije tako. Što kaže Jakovljeva poslanica prva glava? Imajte svaku radost kada upadete u napasti, jer, šta? Vaša vera, ajde sve da pogledamo, da ne parafraziram, nego da vidimo tačno što kaže Jakov. Znači, Jakovljeva poslanica kaže ovako, svaku radost imajte, braće moja, kad padete u različite napasti, znajući da kušanje vaše vere gradi trpljenje. Čega? Kušanje tvoje vere. Moja vera će biti iskušana, testirana. Tvoja vera isto. I šta sad? Pogledaj Nehemiju i uzmi njegov primer. Zapamti ovu reč, jako jednostavno, ništa filozofija, ništa bla bla bla. Ništa neće doći automatski u tvom životu, razumeš? Tvoja vera u tvom životu neće doći automatski, samo od sebe. Što je Nehemija radio? Bila je odluka i pali su u odluci. Što je Nehemija uradio? Ja njega zbog toga da to poštujem. Došao je i čupao je bradu. Izbacio ovog idiota napolje. Zatvorio je vrata, razumeš, od zida da ne bi trgovali. Jel'a? I rekao je, sad slavite Boga. Znači, žadio je. Ono što hoću da kažem, da te ohrabrim. Nemoj da misliš da ćeš biti duhovan čovek ako sam od sebe. Ako hoćeš da budeš osoba koja poznaješ Božje srce, čitaj Božju reč, imaj zajedništvo sa hrišćanima, slavi ga, znaš, radi. Pazi, neka nas su spašeni delima, da me ne razumeš pogrešno. Ali neće doći automatski. Pogledaj ovaj svet koji je Bog stvorio. Šta u ovom svetu dolazi automatski samo od sebe? Nered. Jel'a? Nered. Ako ovo svijetu prostoriju samo, uzmeš ovaj šta god. Staviš jednu jabuku na sto. I ostavi je tamo. I od te jabuke na tom stolu neće izrasti drvo koje donosi plodove i ne znam šta šuma, razumeš. Nego posle nedelju dana smrdeće,
znaš, posle mesec dana, biće, posle godina dana će jabuka da se osuši i neće više biti, biće samo nešto šugavo. Nered dolazi po prirodi. Jer ja mišljam, u mom životu, ako ja zapostavim sebe, pa mišljam, a da, to će biti automatski, moj brak, automatski, to je sve automatski, razumeš, biće lepše nego što je bilo. Ne. Rad. Možda ti zvuči kao nešto novo, znaš, ali praktično, ideš i zatvaraš vrata, izbacuješ to biokriterija napolje, ideš, čupaš bradu sam sebi, znaš, udaraš se o zid, znaš, moliš se, vapiš Bogu, imaš zajedništvo, čitaš reč, i vera će doći. Znači, ima stvari koje Bog zove mene da radim, odgovornost ljudska, ako tako mogu da nazovem, znaš, i Božja suverenost rade zajedno. Ali treba da znaš, nije automatski. Biblija čak što više kaže da uzmeš svoje srce, da ga čuvaš, jel da? Da ga čuvaš od svih stvari koje se čuvaju, najviše čuvaj svoje srce jer iz njega izlazi život. Šta to znači? Ne znači automatski, nego da se, da ga, to je jedna slika bašte. Kad imaš jednu baštu, šta radiš u bašti? Moraš da seckaš, moraš da, znaš, da zalivaš, korov dolazi, tako isto naš život. Korov dolazi samo od sebe. Tvoje je da uložiš trud, da radiš praktično da bi, znaš, da bi rastao. Tako da pogledaj tvoj život ovo večer, odluke u veri koje si donio kad si počeo da hodaš s Bogom, pogledaj stvari gde si pokleknuo i razmisli da li je možda rezultat toga tvoja greška. Zato što jednostavno misliš da doće automatski. I ti si pasivan hrišćanin i ne radiš ništa. Znaš, ustani, budi kao Nehemija. Izbaci tog đubreta napolje. Idi i kreni. Ne kažem u teo normalno, ali ovo je radikalna knjiga, ne? Radikalni vođa. Koja je poruka za vođe? Ideš i ne, nisi pasivan, nego ideš napred, razumeš, ko kreten. I ne zanimajte. I kraj, što kaže zadnji stih, 31. stih, i da se donose drva za žrtvu na rokove i prvine, pomeni me, Bože moj, na dobro. Nehemija par puta u ovoj knjizi kaže, pomeni me, Bože. Znači, završamo s time, zašto Nehemija radi sve ovo? Da ugodi narodu, da ugodi sebi, zbog toga što ovaj sad neki vođa, kaže, Bože, pomeni me. Bože, sjeti se šta sam uradio zbog tebe. Završilo je tako da Nehemija, ovo je jedna poruka u suštini, Nehemija služi Bogu. Znaš, ovo ne radi zbog sebe, ne radi zbog toga što ljudima, kako im je, dobro im je, loše im je, nego zato što je ovo Božja volja. Bože, ja služim tebe, sjeti me se za ovo. Radikalno, jel da? A završamo ovde, najedemo dalje. Uglavnom, završamo knjigu, sledeće nedelje idemo Esteru. Estera je vremenski malo unazad, znači između Ezre i Nehemije, ali ovde se nalazimo na jednom vrhu vremenski, istorijski na neki način, najbliže se nalazimo dolasku Isusa. Govorim hronološki, jel da? Sada kada budemo išli, znači čitamo Esteru, idemo malo nazad, pa onda Job, idemo još skroz nazad, uglavnom, sad smo na vrhu. Ova knjiga i prorok Malahija su negde tamo, znači na kraju, ako te zanima. Ali, samo završimo s time. Pogledaj se u život, ako se negde pokleknuo, znaš, ustani, ništa. Hvala Bogu da ne treba ti čupa niko bradu. Ti čupaj sam sebi bradu. A znaš, ako moliš se da vidiš šta, koje praktične odluke ti možeš da neseš u životu koje će ti približe, Božem srcu. Aj se molim. Bože, hvala ti na tvoje reči, Bože, hvala ti što je praktična. I Bože, ja te molim, stvarno, ja mislim da ima ni jedna osoba ovo veče koja nije pokleknula u veri. Bože, ja sam pokleknuo u veri i to ne pre 5 godina, nego danas. I Bože, to je realno. Bože, vidiš naše srce, naša vera jeste iskušana, testirana je i Bože, mi smo slabi.
Bože, ja te molim, daj nam malu veru, kao gručino zrno, Isuse, i Bože, molimo te da nam pomogneš u tim praktičnim stvarima svakodnevnim. Bože, da nas ti zoveš da istupamo, da praktično sečemo stvari, da hodamo bliže tebi, Isuse. Molimo te. I Bože, molim te da čuvaš naše srca. I Bože, da nama daš mudrost kako da čuvamo naše srca. Šta da gledamo, šta da ne gledamo, šta da radimo, šta da ne radimo. Bože, vodi nas po tvojom duhu. To te molim, Isuse. I samo hvala ti na tome što smo spašeni. Bože, hvala ti što pripadamo tebi. Što si jače ti koji si u nama nego onaj koji je u svetu. I Bože, hvala ti što si pobedio na krstu sve. Što sam pobednici u tebi, Isuse. I hvala ti na toj milosti koju imamo. Samo u tom zajedništvu sa tobom. I Bože, hvala ti na tvojim rečima što su tako moćne. Tvoje ime. Amen.